Bitte mal, Nakimura, Mann. Jo, Jano, ono, ka? Dario, fana, donaci, kako se baba, ja sam odmorio i spremio za novi Max Vinoje. Odmorio i nisam se baš odmorio, umorio sam se, ustavio sam svaki dan u 6.50 buraz. Svaki dan u 6.50 sam ustajao. 6.50 buraz, 7 dana za redan sam se budio 7 ujutro. Na šta je to za moj organizam? Večera se opet ništa. Ali nisam jeo, ono, jeo sam najveća sranja, ono. Tada sam umirao od gladi. Znaš kakav su mi govna bila, oni brabunjci, buraz. Nisam dobro govno posao 7 dana, je. Zašto? Pa jebi ga, sjebalo se tijelo, ono, kontaš. Jebalo se. Toni Matijević, hvala na